Imperativ. Romani, idite domom. Rimljani, idite doma. Čujem, čuješ, čuje. Čuj, neka čuje. Čujmo, čujte, neka čuju. Neka čuje. Učim, trčim, idem. Uči, neka uči. Učimo, učite, neka uče. Idi, neka ide. Idimo, idite, neka idu. Slušam, slušamo, slušaj. Slušaj, neka sluša. Slušajmo, slušajte, neka slušaju. Prestani pričati. Prestanite pisati. Nemoj trčati. Nemojte vikati.